Yeah.
Thank you.
Thank you.
Zabeležili si ti ovo sve što je rekao. Je, to je tvoje. Braco, pravim mambutvake. Može, ne se kjeri se ispraćali, je 2 kila. Ali vidiš, džal, ti si sad ono što ne treba, a ja sam nešto... Ne, ma ko drži, ja je glavni, to je... A sinko, ti si rekao, meni ti me nabiješ po gastavu. A mnogo si zelen. Zabeleži ovo sve, znači... Malo stirim, deci mi moje komu. Sinko, mnogo si zelen. Na to si pojačao na prednom njega da se... Ne, ja je na cepu jako možda ja tebe da se... Na cepu jako tebe da se... Da. Ali sam ja... Ozir, čiju, molim te da ne netirate uopšte. Ne, ne, ne. To je moj brat. Tako, brat ne moj se mi je znao. Ne, ne, ne. Imajte vam se izgleda. Se kjere se... Ko, ili imite ja štitim peci? To je, sad ću ja postrojim, se kjere. Miloše! Miloše! Pusti prvo
Peđu dođe, molim te. Peđu ima prednje. Dođe ga. Ajde, prike, ne ima prike, samo na Peđu. Sretno je dogovečno. Moj brat. Ajde, ajde, ajde. Tako ne plače, nećeš ni ti. Znači, tako ne plače, no što ne treba ne plače. Ajde, da sad neće plače, da te ne plače. Sile, čao! Ne uša kako si neku tu. Ja ću da li se. Ajde, gore, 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 aj